Pauk skočko, pauk skočko, mrežu je pleo, ali je svoju nogicu u mrežu zapleo. Probao je izvući svoju nožicu van, no za njega pomislio je danas nije dobar dan. Čekao je satima da mu netko u pomoć dođe. I gle čuda, jedna malena muhica pored njega prođe. Povikao pauk iz svog glasa je: čekaj, možeš li mi pomoći, molim te? Muhica sigurna bila nije. Mislila je da ju pauk želi za sebe što prije, no pauk joj obeća da joj učiniti ništa neće i zamoli ju da mu povuče nožicu sav pun sreće. Muhica odluči pomoći paukiću tom. Nožicu na 1, 2 i 3 ima sada izvan mreže on. Pauk se zahvalio muhici toj. U znak zahvalnosti poklonio joj je maleni poklončić on.